Moja majka telefonira u Maticu Srpsku. Moja majka me zove u Maticu Srpsku. Ne kaže ni alo, ni dobar dan, već pita da li je to Matica i da li je tu Gordana. Zove iz udaljenog sela, negde na samoj granici prema Rumuniji. Davno je zaboravila brda i doline nepreklenog zelenila, nedostatak prašine u vazduhu, miris smilja sa uzavrelog krša. Ponekad navrate u snovima preko reda, tek da utvrde redosled sanjanih kojih je sve više na onoj strani. I meni se čini da me s druge strane poziva. Da poziva nešto veliko i moćno i prema čemu osjeća samo strahopoštovanje. A nikada je nije videla, Maticu, niti će ikada videti, a ne znam ni da li je to interesuje. Ona hoće mene, da me nešto priupita, da mi kaže šta je boli, da me vrati na roditeljski prag, dok joj ja s nekog drugog praga vičem u slušalicu. Alo mama, to sam ja, Gordana. Beli požur. Okupan sunčevim sjajem, posle prošavše kiše, uspinjao je polegle latice otežale od vode, u položaj u kom je zatečen. Trenutak pristanka liči na predaju, kada bi se moglo pevati o pristancima i predaji. Stresam sa njega kapljice vode nežno, dok me tuga i ushićenje pred savršenom lepotom zauzima u skladu trenutka za koji znam da će trajati večno. Kad god ga pozovem, bit će tu. Krila. S večeri su se oglasile senice. Malo jato Kosova gnezdilo se u obližnjim krošnjama, a sunce neumitno žurilo iza brda. Priroda se u unutrašnjem redu i nekako udaljena spremala na još jedan počinak. Ništa od mojih reči nije dopiralo do nje, dok su mi na rukama nepomično ležala dva krila sa kojima nisam znala šta da učinim. Molitva Jorgova. S pokojem odiše belina tek iz čilelih latica. Sve se poput blagih reči diže u visinu, u zrak. Čuje se nerazumljiva molitva. U osunčanom i bliskom gnezde se sećanja na prvotne radosti, od kojih negde na udaljenom kraju sveta cveta jorgova. Proći ćeš kraj njega nehajno, lagano ga zatalasati. Slatka strag njegovog mirisa osjetit će onaj koji za tobom korača nečujno. Njemu sve pripada, a ti samo pripazi, nemoj se nipošto okrenuti.